Zdravo rakovi. Hajde da vidimo. Meni najbolje idu te mesečne i duže prognoze. A i najgledaniji su. Izgleda da je to i nešto najbolje što ja imam. Je li tako? Ajde da vidimo baš februar. Kakve će energije biti. Prvi deo je obično za ljubav. Drugi deo može se nadovezati, a može biti bilo šta. To su vaše energije. Privatno čitanje radim ponovo. Stižem. Tako da ima termina. Ok, potrebna strategija, morate biti player, igrač, je li tako? Da vidimo šta je to. Da vidimo vaše kartice. 8 pentakla. As mačeva. Karta 8 pentakla jeste raščišćavanje, jeste rad na nečemu, ali takođe i tapkanje u mestu, znate. 8 pentakla je već već sam negde dugo, da li to u samoći ili u nečemu gde već treba da se presječe. Znači dajete sebe tamo da ste već previli. 8 pentakla, as mačeva, vitez mačeva, 8 mačeva. Gde god da ste žrtva, karta zvezde, neko novo rađenje. Kao da ćete uhvatiti neki moment i izaći iz tog moda žrtve. Vitez mačeva je meni uvijek u ovakvim situacijama razlog za presjek. Nešto što donosi taj presjek. Je li tako? Ako niste znali da ste negde žrtva, da vam nešto šteti, da je to bila samoća ili neka veza, evo sad znate. Izvinjavam se. Karta zvezde. Dalje. 4 pentakla. Ne znam čega se to uporno držite, a vama se vrata otvaraju. Nova vrata. Novi život, da li nova veza, nešto novo. Kao da ostajete u toj komfort zoni. To je u karmičkoj astrologiji kojom se ja inače bavim. Južni čvor. Znači, ostajem tamo gde mi je udobno, makar bilo i loše po mene. 2 mača na to. Karmički točak. Osam pehara. Neko će nešto reći ili će se desiti neka stvar što će vam samo otvoriti oči. Da tačno vidite šta je to u čemu ste. I taj karmički krug se zatvara vašim odlaskom, vašim zatvaranjem vrata. To vi znate šta je. Pa evo šta je, kralj pehara. Karta meseca, moguć škorpion neki. Kralj mačeva. As pehara. Sedam pehara. Tačno treba reći izbor. Obešenjak. Ovako ljudi. Ako se slučajno, znači vama se otvorena vrata da izađete, gde god da ste. Ajde, kralja mačeva ćemo gledati kao prošlost. Tu vašu situaciju u kojoj ste komfort zoni, da li je to veza ili misli o nekome. Kralj pehara, nova ponuda, karta meseca i kralj mačeva, ta prošlost, veza, osoba, tihi mod, šta god daje. Tajna je između toga, skriveno je nešto, možda sa vezanošću za ovaj mod ovde, da li stara veza, rekla sam, ili samoća, ne možete vidjeti tu ponudu. Vama po kartama stoji ulazak u vezu, a sa 7 pehara i obešenjakom. Pazite šta birate da ostanete, da li u starom modu ili prihvatate ovu novu ponudu, a to se preporučuje sa obešenjakom. Znači, samo da nije isto kao prije. Zanimljivo. Ajmo pokriti obešenjaka. 4 mača. Treba vam nešto mirno. Ljudi,
Možda vam je ta neka ponuda nova dosadna ili ne vidite, u samoći ste, znači nećete da ostanete sami. U mislima, nebitno. Veza sa ovima starima ili ovom samoćom, znači ne mora da znači da ulazite, to bitno je da ostajete u tome. To je već odmah početak nove veze sa samim tim i to ne valja. Znači, tu ćete na silu biti u odmoru, znači u depresiji. Ako bi izabrali ovo novo, moguć škorpion, moguć vodeni, ali ne mora da znači, to je bila druga priča. A mi ćemo imati da pokrijemo i šta je to novo. Znači, vaš je izbor kako ćete odmoriti. Da li prisilno u depresiji ili u nekoj mirnoj vezi koja vam na prvi pogled deluje kao dosadna. Sad, to su obično lekcije koje nismo naučili, pa su nam dosadni oni dobri, razumete? Ne, i dobri nisu dosadni, ali ja ih ne srećem, jednostavno. Kad kažem dobar, ne mislim žrtva i magarac, nego dobar. Dobar, kvalitetan čovjek. Kuda ne postoje. Kralja pehara pokrivamo, bar mene neće. Samo kralj pehara i karta mesta su ostali da se pokriju. 5 pehara. To je nekog, evo ovdje muškarac kisne. To je nekog ko nosi neku svoju tugu. Možda će vam delovati kao mrtvo puvalo, jer negde nosi neke rane. Mislim, jednostavno delovat će, nije to za mene. Ajmo kartu meseca pokriti. Ljubavnici. 7 mačeva, da. Da li vi uopšte znate šta je ta vaša situacija u kojoj ste bili, koliko vam je loša u stvari. I vučete tih 7 mačeva, pa možda zato i ne vidite nikoga. Ako ste mislili ući u neku vezu, možete, ali vam se neće učiniti. Nećete ga vidjeti, ma kako bilo u početku. Kasnije će vam biti mrtvo puvalo, navodno, ako ne u početku. Ali tu bi trebalo da idete ka tome. Ajmo neki savjet. Karta sveta, menjajte. Okrenite drugi list. Još. Princeza pentakla, vitez pehara. Vitez pentakla, karta maga. Kako kuvanje. Ne možemo. Hirofant, as mačeva. Osoba s kojom treba da presečete je verovatno bik, ali ne mora da znači. Može biti ovan. Može biti bilo koji znak, to nema veze. Uglavnom, traže se promene. Vamo stalno čekate da se neko javi, ili u toj samoći, ili u toj vezi. I to su sad ljudi kojima je super, ali vi nemate ništa od toga, ili osoba. Pojavi se, pa onda manipulacija, pa nema, i tu je vrijeme da se priseče. Iako je samoća isto ako su mislili na nekoj prošlosti, na ranama. Znači, to ne mora biti osoba, mogu biti rane za koje ste vezani, pa ne možete napred, primjer, kako kome. To vam je to, ljudi, ajde da vidimo drugi deo čitanja, obično budu slične energije. Hajde da vidimo vaše energije za drugi deo čitanja. Može biti ljubav, ali ne mora da znači. Obično nije. Kakve su vaše energije? Ok, taktika i kontrola. Slična energija, kako se sećam, vama je izašla ona karta playera. To je to, i ovde. Takve su vam energije. Evo ovako. Karta pravde, 5 pentakla. Umerenost, odnosno neumerenost. 5 štapova. 10 mačeva. Ovdje mi liči nešto sve.
energije su suda, bukvalno karta pravi, 5 pentakla, umerenost, odnosno neumerenost, 5 štapova, 10 mačeva, kraj nečega što se davno odlagalo, ali može biti bilo šta. Pripazite dobro u februaru, stvar ili osobu ili bez koga ostanete, nešto vam bude oduzeto ili pripazite na reči, kraj. Nešto treba da se završi u februaru. Vi znate šta je. As pentakla, da, naravno, nemojte brinuti jer vas će vaš život na nešto novo. Novi početak. Znači, mora biti potpuna katastrofa da bi vas gurnulo nešto u nešto dobro. 6 pentakla. 6 pentakla. 7 pentakla. Fali nam sad 8. Dobili smo 2 pehara. As pentakla, 6 pentakla, 7 pentakla, 2 pehara. Treba će vreme dok se dođe do neke reči, sastanka, dokumenta. Tu ćete onako kaskati, ali ćete već biti u nekom početku. I karta sunca, to se rešava. U vašu korist, 10 pehara. Znači sve brige nisu bile uzalud. Paž mačeva. Paževi uvijek traže da uče. Uvijek se traži neko znanje, neka škola. Paž mačeva, toranj. Kralj pehara. Kralj štapova. Nemojte da vas iznenadi, na primjer, ponuda ako ste na poslu da završite neki kurs, da školovate, jer vas čeka nešto dobro, nešto bolje, možda veća pozicija. Možda menjate nekoga na poslu na dobroj poziciji, ako on odlazi, nema ga više, pa vi treba da upadate na to. Očekujte, znači kralj pehara, kralj štapova, dobra ponuda od strane nekog nadređenog u poslu ili u familiji. To vi znate šta je. I to onako iznenada. Dok, na primjer, vi ćete imati kočicu da nešto ne znate, a nešto ne ide dobro, a u stvari drugi će vidjeti ono vaše dobro u vama. Vaš kvalitet. Ajmo pokreti da vidimo šta treba. Koliko karata na ovo što treba da pripazite na reči, zašto kraj ostavite kako jeste, idete u nešto novo laganim koracima. Nemojte tu da zabrljate, tu zadržavate, to nije vaša energija. Sad ovako, paž mačeva, toranj, kralj pehara, kralj štapova. Šta tu trebamo pokriti? Gledam moje kolege kad kažu ne zna kako da čita poslovne karte ili kako ne znaš, onda ne znaš ništa da čitaš. Jednostavno dobiješ energiju. Energije, nema tu toliko značenja karata kako ti vidiš sliku kad ih povežeš. Jednostavno je. Pokrivamo paža mačeva, paž pentakla. Paževi su učenja i 10 pehara. Ne brinite, znate, naučili ste ili položit ćete. Je li tako? I karta tornja, kraljica mačeva. Kralj mačeva, strava. 3 mača. Zašto kažem strava? Kralj i kraljica mačeva ravnopravni su. Očekujte i neku svađu, galamu, neko perje će leteti. I to je vjerovatno onaj kraj što se vuče, da će doći još jednom do toga. I dobro pripazite na reči. Bolje povucite ručno. Sad, zašto? Pa imamo tu i ovu ponudu i ovog nadređenog. Čuvajte se da vas neko, taj isti ko vam pravi mačeve, negde ne izda ili vam ne zamrzi konce sa 5 mačeva.
Stalno vam je neko na putu ili nešto. Ali vi idete napred. Kralj štapova 7 očeva. Bićete optuženi za nešto u februaru. Imate vi napredovanje, imate sve to, ali čuvajte se, zato sam rekla, ne morate loše proći, ali dobro se čuvajte ovog nečeg što vas koči, što vam stalno stoji na putu. Stalno vam nosi neke mače. Vi imate jako dobre karte. 2 puta 10 pehara, svašta nešto tu izašlo. I nove ponude, i neko će umakati prste tamo gde ne bi trebao. E sad, to je scenario. A vi, na primjer, ovo je scenario za one koji ne budu pazili šta govore i dokle idu tim svađama, raspravama. Ako se to sve izbegne, znači ništa nije u kamenu zapisano, onda se ovaj scenario gubi. Onda samo idete napred. Učite šta trebate i nebitno, škola, kurs, ako je posao ili uopšte život, nabavljate još nešto. Ako ste odrezali ove, onda neće biti ovog lošeg ishoda. Ajmo neki savjet. Poslednja odluka. 6 mačeva. Znači, kad ste jednom doneli odluku da se povučete, zapravo se povucite. Znači, ne reagujte. Ovo su upozoravajuće karte. Ne reagujte na tuđe prozivke i na kalgu. Traže način da vam zabiju nož u leđa, to da znate. Možete me slobodno otpratiti. Ja ne prodajem ruže i šarene laže na kanalu. To vam je to. Znači, ne mora sve biti ovako. Ako ne budete pazili, bit će i tekako. Neće biti dobro. Baš neće biti dobro. Znači, povucite ručno i ovo ćete izbeći. To je normalno. Karte pričaju o upozorenjima, a vi već sigurno znate šta je to. To je to. Pa, doviđenja, dragi rakovi.